Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Evo još jedan video za vas kojeg želim podeliti sa vama. Nadam se da ste dobro. Jutros je osvanulo sunčano jutro, tako da imamo lepši dan preda se, iako je situacija takva kakva jeste. A nimalo nije jednostavna, kao što vidimo u Hrvatskoj zabranjuju ljudima koji nisu bili u društvu bodljikavih prasića da idu napolje. Vidimo da to i mala Makedonija i ona sad pokušava da bude velika i da ona to isto uradi. Slovenci su to slično probali pa je bio problem. Austrija, doduše za Nemce mi nije čudno jer oni, kod njih je fašizam dobro jutro. Tako da u suštini zlo i zli ljudi i pokvareni ljudi koji na svaki mogući način žele da unište slobode ljudi, napreduju iz dana u dan, baš kako kaže, imamo i psalam, imamo i na drugim mjestima u Svetoj Božjoj reči, da zli i zlikovci napreduju, ne znajući šta ih očekuje na kraju i kakva kazna njih čeka. I zaista, zli i pokvareni ljudi upravljaju državama sveta i to što oni rade, to je zaista apsolutno bezobrazno i drsko i pokvareno i to je sve jedan veliki pritisak na stanovnike i kako je jedan reče, svakako nije namera da ovo prođe i da se ekonomija popravi i da to sve sada bude dobro, nego je namera da ljudi ostanu bez posla, da se ukine gotovi novac, da se ukine papirni novac, da se pređe striktno na digitalni novac, da ne bude više novca kao do sad. I to će postati faktički, banke će se ukinuti, ali bit će neke privatne banke koje će emitovati privatno elektronski novac. I želi se sve ukloniti, da se sve svede na digitalnu komunikaciju, digitalnu kupovinu, digitalnu prodaju. I to je tačno ono što govori Božja reč. Žig zveri, ime zveri, broj zveri, da niko ne može ni kupiti ni prodati. I vidimo sada, u kontekstu ove pandemije, vidimo da i sada se o tome malo govori, donose neki zakoni, testira se uglavnom puls stanovništva da se vidi kako će reagovati u svim zemljama. To će vjerojatno biti testirano i u Srbiji, jer onaj ministar koji radi za satanu naš ništa bolji nije od svih ostalih ministara zdravlja u svim drugim zemljama. Tako da, u suštini, namjera je i ideja je da ono što nevjerojatno, od toga se ne može pobeći koliko god da nego pokušava da pobegne, ne može, nekada je to bila samo teorija zavere, pre samo par godina, a sada vidimo da je to nekakva brutalna realnost u kojoj mi živimo, da se neće moći kupovati, prodavati, da se neće moći trgovati, da će biti potreban digitalni sertifikat, QR kod, koji eto oni sada na svaki mogući način promovišu i čak i na RTS-u onako smeša kako evo sada Srbija ima QR kod koji važi, molit ću lepo u EU, Švicu, mislim u Evropskoj uniji. To su zaista vrlo, vrlo dramatične promjene koje se dešavaju trenutno. I očito plan je bio da to bude rađeno od 2025. do 2030. Ali iz nekog razloga se njima jako žuri, tako da već krajem ove godine, početkom sljedeće godine, oni žele da naprave poprilično velike promjene, a da bi to uradili potrebno je još više baciti mračni pokrov na ovaj svet, a to je Marburg, dakle, nova vrsta virusa koji bili najavljuje na sva usta. Čudi me kako ga niko od službe bezbednosti ne uhapsi, jer kako je moguće da on sve to najavi, da to tako bude kako je on najavio i da niko ne odgovara nikome ni za šta. Kao on je predvideo, kako je moguće da je predvideo, a već ima njegova Gavi fondacija, već imaju protivotrove, vakcine i sve ostalo što su oni smislili. Tako da, to je jednostavno neverovatno da se takve stvari dešavaju, ali se dešavaju. Znači, već imaju te boljikave prasiće,
napravljen je i za tu vrstu problema sa kojim će se čovečanstvo suočiti. Sve je to, blago rečeno, crni pokrov ili dimna zavesa ili zavesa kojom se želi sakriti ono mnogo veće što se radi iza toga, a to je apsolutno oduzimanje sloboda i prava ljudi. Naravno, oni znaju da će se ljudi buniti i to definitivno ljudi na tako nešto ne bi pristali, ni pod razno, ali zato oni koriste najosjetljiviju metodu, a to je novac, kupovina, trgovina. Ono što će se desiti svakako, a to je ako budu sprovodili taj program na proleće, a velike su šanse da to tako i bude, onda će ljudi sa svojim finansijskim sredstvima u bankama imati problem, jer to će biti bukvalno stornirano, blokirano i nestaće ga. I to će za mnoge biti veliki, veliki problem. Zato što banke će postati nesolventne, u stvari sve je to dogovor velikih igrača koji mogu da izazovu mešetarenje na međunarodnom nivou, a da nikome ne odgovaraju za to. I to je nešto što dolazi velikom brzinom i ono što sasvim sigurno znamo na osnovu otkrivenja 18. poglavlja, kada u jedan čas propadne toliko bogatstvo, kada moćni, silni, boljari, bogati viču i kukaju, jao, jao, Babilone, grade veliki, jer u jedan čas propade toliko bogatstvo i zaista u jedan čas će, kad kaže se jedan čas, misli se odjedan put, u jednom trenutku će se to desiti, bez obzira da li je to projektovano ili nije projektovano, svejedno desit će se. I onda će zaista biti velika kuknjava u svetu, kontekstu te priče i tih događanja i tih zbivanja i dešavanja, jer će zaista veliki imetak ljudi izgubiti preko noći. I onda će biti emitovan, neće ni stići to da se uradi, ali svejedno pokušat će se, nešto poput Bitcoina, znači bit će emitovan taj elektronski sertifikovani novac. I onda samo oni koji imaju žig, ime ili broj zveri, nešto od toga, oni će moći da trguju u tom budućem elektronskom svetu, novom svetskom poretku. A ostali koji ne budu imali finansijska sredstva, to jest ne budu imali žig, ime ili broj zveri, oni jednostavno neće moći da trguju, niti da kupuju, niti da prodaju. I ne samo to, nego će se doći do odluke da takvi ne treba da postoje i da treba da budu izbrisani sa lica zemlje, jer će se umeđu vremenu, paralelno sa tim dešavanjima, sa bezakonjem sinova ljudskih, uvećavati Božje kazne. Kao što vidimo da se dešavaju kazne i svi ti uragani, vetrovi, poplave i sva ta čuda koja se dešavaju nisu posledica klimatskih promena, nego su posledica toga da je Gospod dozvolio da vetrovi, da poplave, da kiše, da klizišta, vulkani, zemljotresi, a toga zaista masivno ima u ovom vremenu, mada o tome ne govore previše, ali pogledajte neke YouTube kanale koji skupljaju na dnevnom nivou šta se dešava u svetu i vidjet ćete da je to apsolutno, svi osigurači su iskočili, jednostavno dešavaju se događaji veoma, veoma dramatično. A sve se vrti oko čoveka, oko njegove slobode, zato što ljudska bića, neko kaže, Gospod sada spava i on ništa ne radi i zaboravaju na sinove ljudske i zašto on sada ćuti? Pa ljudi su i pored svega ovoga što se dešava izabrali da budu nasuprot njemu. Bez obzira na sve okolnosti, oni imaju neke bolje ideje, oni imaju neke bolje fikcije koje oni žele da oni to sad urade nešto veliko po tom pitanju. A sve što ljudi rade, rade protivu Boga, protivu prava i slobode ljudi, protivu bezbednosti ljudi, protivu dobra ljudi, iako oni to predstavljaju kao to je za dobro i za tako dalje. Mislim, to su gluposti, ali tako je.
I naravno, kada se tako nešto dešava, kada su ljudi izabrali, kako kaže u Otkrivenju 13, i pokloniše se zmiji i pokloniše se zveri. Pokloniše se. Pokloniti se reč je koja se koristi u bogoslužbenom rečniku. Znači, klanjati se pred nečim, pred Bogom, pred stvoriteljem, pred otkupiteljem. Ali ljudi su izabrali da se klanjaju pred zmijom. Kad kažemo zmija, 12. poglavlje knjige Otkrivenja govori da je zmija Satana, znači ljudi se klanjaju Satani, klanjaju se zveri, tom religiozno-političkom uređenju i ustrojstvu, i mi vidimo da se to sada dešava. I ne samo sada, to se dešava već hiljadama godina. Istina je da ljudi se klanjaju tome, ali nikad nije postao jedan sveopšti konsenzus da svi idu u tom smeru, kao što sada vidimo. I to je ono što razlikuje ovo vreme od svih prethodnih istorijskih vremena i eskatoloških vremena, kada su se ispunjavala neka od biblijskih proročanstava. Dakle, proročanstvo kaže da će sva zemlja da se zadivi za zveri koja ima deranu smrtnu i koja se iscelila, i poklonit će se zmiji i poklonit će se zveri. Ta zver koja je imala ranu smrtnu je religiozno-politička sila, jer je reč o rimskom carstvu koje je ranjeno, koje je postalo palo, pa je došao hrišćanski Rim, pa je on ranjen, pa je on isceljen. I mi sada prisustvujemo isceljenju rane smrtne Rima. I ono što je jako interesantno kada govorimo o Rimu, samom Rimu kao gradu, unutar Rima se nalazi jedna država, to je Vatikan, unutar Vašingtona, distrikta Vašingtona se nalazi takođe jedna država koja je država za sebe, i unutar Londona se nalazi takođe jedna država koja je država za sebe. To su tri države koje egzistiraju unutar države, država, a one su države za sebe i ne podležu ni jednom zakonu tih država unutar kojih se one nalaze. To je Vatican City, koji je zadužen za duhovni mrak čovečanstva. To je London City, koji je zadužen da kontroliše sve financije i tokove novca koji se dešavaju u svetu. I to je, naravno, u Washingtonu, dakle, taj distrikt, takođe država koja je država za sebe, koja je zadužena za vojnu intervenciju gde god je to potrebno. I, naravno, u Washingtonu se nalazi i Pentagon i sve ostalo što američka vlada ima, njihove ključne zgrade, ali su pod kontrolom suštinski te države u državi. Vatikan, Washington i London of City, dakle, takođe ta palata gde se nalazi kraljica. Cijelo taj prostor, to je država za sebe i ne podleže zakonima Britanije. Dakle, nezavisna je od toga. Tako da, Satana ima svoj stožer, uporište. Vatikan City, London, Washington, distrikt koji je tamo država za sebe, i preko tih poluga on upravlja svim što se dešava u svetu. I ključni parametri promene koje će uslediti za celi svet se najbolje i najočiglednije, najevidentnije, najpreočitavaju na tlu Sjedinjenih američkih država. Makoliko god da su u Glasgowu, recimo, pokušali da urade nešto, priča o nedelji, Green Sunday, ništa, to nema nikakve reči o tome. Čak se ni papa tamo nije pojavio. Iz nekog razloga nešto se desilo što je sve to omelo, ali vrlo je moguće, jer je bio sastanak ne samo Bajdena, nego i cele njegove ekipe, administracije, u Vatican City-u, da je tu napravljen nekakav dogovor i da će nešto ići najpre od Sjedinjenih država. I to je za one koji su čitali i koji čitaju Veliku borbu, to je jedna jako dobra knjiga, jasno rečeno da će sve to nedelja, zakon o nedelji, najpre krenuti iz Sjedinjenih država, onda će to prihvatiti sve ostale države sveta. I čini mi se da to sada se događa i odvijaju u tom smeru, i kada posmatramo taj mračni pokrov globalne pandemije i dolazeće koja je najavljena, već su je najavili,
I to je nije najavljeno tek juče, nego već unazad godinu, godinu i po dana. Paralelno sa ovom pričom, Bili priča tu istu priču, on je zadužen ispred tih koji su u nezavisnoj državi Washington distrikta, ispred njih on priča tu priču, nešto što će biti pušteno u etar, nešto što će biti pušteno među ljude i što će izazvati ogromne probleme. A to nešto, kada ga malo posmatramo, to je sada jako interesantno, to nešto je opisano u sedam čaša gneva Božjeg. I 16. poglavlje knjige Otkrivenja opisuje sedam čaša gneva Božjeg, koja će biti izlivene na ovaj svet, i između ostalog se spominje sledeće. I otete prvi anđeo izli čašu svoju na zemlju i posledoše rane zle i ljute na ljudima koji imaju žig zveri i koji se klanjuju ikonim njezima. Dakle, rane zle i ljute. To je prva čaša gneva Božjeg koja će biti izlivena na ovaj svet. S obzirom da se to očekuje negde decembar ove godine, i onda i januar, februar, mart, april sledeće godine, kada bi trebalo dark winter, kako oni zovu, mračna zima da bude, i tu je plan da mrak prekrije svet, baš mrak. I govore o tome nestanku struje, ne samo nestanak struje, loše grejanje i nestašica hrane i to novom, taj malbut i sve ostalo što oni kažu. I sve to na ovaj ili onaj način direktno je već prorečeno u Božjoj reči, u Svetoj Bibliji. I Gospod nam je otkrio da će se ti događaji i takvi događaji dešavati i nekako živimo prezent toga vremena. Dakle, vrlo, vrlo složenog, vrlo kompleksnog vremena, i onda se uvek postavlja pitanje još koliko istinski vremena ima. Vrlo je očito da vremena nema. I vremena više biti neće. To jest, nema više vremena, time is over. Vreme je isteklo, to jest, čas je završen. Doslovno rečeno. Jednostavno, događaj na polju ekonomije, priča sa QR kodovima, priča sa žigom, imenom i brojem zveri, priča sa mogućnošću i nemogućnošću da se kupuje i prodaje, intenzivna aktivnost bankara, i to je njihova privatna aktivnost koja se ipak sprovodi kako god, nije ni važno, da se ukloni novac kao sredstvo plaćanja, da se pređe na neku vrstu digitalne valute, digitalnog plaćanja, i kao što vidimo u Srbiji se uvodi neka vrsta digitalnih kasa koje, ne znam, ja nisam ga baš razumeo, ali to treba da sada baš sve, kada dišeš, imaš digitalnu kasu i kucaš koliko puta možda udahneš u toku dana, da državi plaćaš porez na disanje, na vazduh, na sve što god da radiš, na semenke koje si prodao ili grickao na ulici, što god, moraš da ti to platiš. I sve to treba da ide preko mreže, 5G mreže, naravno, mobilne mreže, kako oni kažu, da to bude mobilno i u svakom trenutku, na svakom mestu, transparentno, vidljivo, i to je dobro, oni kažu, dobro je za Velikog brata i za Orvelovu državu, ali nije dobro za stanovništvo, naravno. I mi vidimo da se to ovde radi, u jednoj maloj, šugavoj, nikakvoj, prokletoj Srbiji. To se isto radi u zapadnim zemljama zapadne Evrope. I to se radi svuda. Jednostavno, taj model se polako uvodi na mala ili na veća vrata, sasvim svejedno, da se vlasi ne dosete, oni to rade postepeno. Kuvanje žabe, ali onog trenutka kada prestanu da kuvaju žabu, a žaba iskoči iz lonca, onda će biti to što mora biti, i tako i kaže Božja reč, da će biti na kraju baš to i tako, a to je, ne zna Božja se progneviše, i dođe gnev tvoj, vreme mrtvima da se sudi, da se da plata slugama tvojim prorocima i da se pogube oni koji zemlju uništavaju. I zaista, oni koji sada sve ovo rade, dolazi dan njihovog pogubljenja.
to pogubljenje će sprovesti sam Gospod. Oni misle da oni mogu da se izvuku sa svojim nesuvislim pričama i da oni mogu da slažu Boga. Boga ne mogu slagati. Bog tačno zna šta oni rade, za koga rade, koliko novaca su primili i sve ostalo. Tako da će oni ipak morati da snose odgovornost za bezakonje i zlo koje oni sprovode u svetu i nasilje nad slobodama, pravima ljudi. I naravno to će koštati njih večnog života, ali neće to biti obična kazna za njih, jer oni će morati da ispiju punu čašu gneva Božjega koja će se izliti na svakog od njih. I upravo sada, u ovom vremenu, se dešava najmasovnije ispunjenje proročanstava iz biblijskog teksta. Zato što Hristos uskoro dolazi. I zato što su se sve sile tame mobilisale, organizovale i, kako kaže Otkrivenje 16. poglavlje, da ne čitam, u šestoj čaši gneva Božjega, gde se kaže da nečisti duhovi ili demonski duhovi idu vladarima celoga sveta da ih sakupe za boj velikog dana Boga svedržitelja. I upravo vidimo tu ogromnu mobilizaciju svetskog stanovništva, vladara sveta, da urade, kako kaže tamo tekst u 17. poglavlju, da oni jednu volju imaju, da silu svoju, presto svoje i carstvo svoje daju zveri, dok se svrše reči Božje. Ali imamo tu rečenicu u 17. poglavlju koja kaže da kada ljudi budu shvatili da su prevareni, a shvatit će u jednom trenutku da su prevareni i da je sve bila prevara, da će spaliti bludnicu i da će je skinuti golu i da će je sažiti ognjem. Zato što taj gnev kojeg su oni imali prema onima koji su Božji, koji su bili podgrevani od strane prokletih da rade protiv istine i svetlosti, kada shvate da ti prokleti koji su ih podgrevali, da su zaista prokleti, onda će oni biti spaljeni. I drugije, nema mogućnosti. To je ono što Božja reč kaže. I ono što zasigurno možemo znati, a to je da proročanstva Starog Zaveta, proročanstva koja su našla svoje istorijsko ispunjenje u vreme uništenja Jerusalima, u vreme cara Sedekije, u vreme uništenja Jerusalima, a to je 70. godine nove ere, u vreme Titusa, kada je Jerusalim bio spaljen i uništen, i svi ti događaji vezani za uništenje Jerusalima prvi put, pa drugi put, i sve između što se dešavalo, gde su se pregršt proročanstva Božjih ispunila unutar istorije veoma precizno, su dokaz ili garant da će se istina Božja ispuniti na kraju vremena pred drugi slavni Hristov dolazak Kenasa, tačno onako kako je Gospod kazao. I da tu neće biti nikakve dileme i nikakvih nepoznanica. Dakle, desit će se tačno onako kako je Gospod rekao da će se desiti. Zato je za nas važno da budemo pribrani i da ne brinemo oko svega ovoga što se dešava, mada je gotovo nemoguće ni brinuti, jer nije jednostavno funkcionisati u takvom jednom svetu koji je potpuno pomračenog uma, ali to mora tako, taj mrak mora doći pre nego što svane večna zora, večno jutro, večni dan, besmrtnost u vreme drugog slavnog Hristovog dolaska. I što se bližimo danu Hristovog dolaska, mrak će bivati sve veći. Tako da taj mrak koji sada pokriva zemlju, on će biti još gušći, još tamniji, sve dok trenutka dok se ne upale svi reflektori koje Tvorac ima, kada će svet biti obasjan svetlošću Božijom i kada će moćni ljudi ovoga sveta, pored toga što kukaju da je propalo toliko bogatstvo u jedan čas, kada će kukati o planinama i gorama da padnu na njih, da ih sakri od lica onoga koji dolazi u sili slavi velikoj na oblacima, tada će proplakati za Gospodom sva plemena na zemlji,
plemena koja su odlučila da se poklone zveri, da prime žig, ime ili broj zveri. I tada će biti apsolutno jasno koliko su ljudi bili namagarčeni, prevareni, ali ne zato što nisu mogli znati, nego zato što nisu hteli da znaju. Zato i što je kaže u Solunjanima poslanici, zato što ljubavi prema istini nisu imali, zato će im Bog poslati moćnu zabludu da veruju laži, da se ne bi spasili. Ako nećeš istinu, dobit ćeš laž. I to je ono što će se svakako desiti u vremenu koje je pred nama, u danima pred drugi slavni Hristov dolazak. I to je nešto što se sada stvarno i dešava u svetu u kome mi živimo. Tebi, Bože, naš silni, sveti, pravedni, slava, sila i moć što nas čuvaš u ovom vremenu kada je tama prekrila ovaj svet. Slava neka ti je što se tvoja reč ispunjava do najsitnijeg mogućeg detalja, ti nas blagoslovi i vodi nas kroz lavirint događaja u ovom mračnom svetu koji će biti u još većem mraku. I daj da tvoja svetlost svetli u našim srcima i našim mislima i blagoslovi tvoj narod i tvoje ljude koji te ljube u Hrvatskoj, koji su pod velikom pritiskom, u Sloveniji, u Austriji, Australiji, Gospode, Americi. I ovdje u Srbiji, Makedoniji, vidimo da i tamo ništa bolje nije. Ti vodi tvoj narod i čuvaj nas i štiti i budi naša prednja i zadnja straža. U tebe se uzdamo, u tebi se molimo i tebe blagosiljamo. A tebi sva slava, sila, moć i čast neka je, sveti Bože naš, u ime ljubljenog Sina Hrista, daleka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lepo pozdrav svima, dragi moji prijatelji.